I koliko god da se žale da im posao ne ide, da zaradu donosi samo lokacija, u Srbiji su pekare ipak siguran biznis. Uglavnom ih se više otvara nego gasi, a za najbolje, kažu, uvek ima posla. Najbolji mladi pekar u Srbiji ima samo 17 godina i stručnjak je za slatka testa. Filip Ribać sa lakoćom pravi pletenice. Najbolji mladi pekar u Srbiji ima samo 17 godina i stručnjak je za slatka testa. Filip Ribać sa lakoćom pravi pletenice, pite sa voćem, buhtle sa vanilom. I prijatni mirisi, priznaje, dovoljni su da se zasiti. Kažu obično da pekari imaju i dobar apetit. Šta ti najviše voliš da pojedeš od toga što napraviš? Pa dobar burek. Marko Dragićević majstor je za kroasane i Francuzi bi mu pozavideli na umeću. Ljubav je u tome što sam ja 4. generacija pekara u porodici i odrastao sam u pekari. I kada odrastete u pekari ne možete da ne zavolite testo. Zašto baš kroasan? Pa zato što kroasan je specifično pecivo s time da ili ga napraviš ako valja ili ga napraviš da ne valja. Ne može bude ništa srednje. Žiri nije imao lak posao. Trebalo je ne samo oceniti najbolje, već i probati od svega pomalo. Mogu vam reći, baget koji je ovde rađen je bio tako ukusan da smo morali da se otimamo, da probamo najbolji. Rade uglavnom noću, ne znaju za praznike i odmore, ali vole svoj posao. Da li ti je možda nekad padalo na pamet da se posvetiš nekoj drugoj profesiji ili si stvarno od malena znao uvijek da ćeš biti pekar? Znao sam od malena, ali to me nije sprečilo da se iškolujem za elektroinženjera. Međutim, diplomu imam zbog sebe, a posao radim zato što ga volim. Neki tvoj san, neka želja koju planiraš da ostvariš u narednim godinama, ima li toga? Pretpostavljam, mlad si, snova ima. Ima, da prevaziđem tati i dede. Naši pekari prvi put će učestvovati na evropskom prvenstvu u Parmi u avgustu. Vredno vežbaju više sati dnevno kako bi pokazali kolegama iz Francuske i drugih zemalja da su baget i kroasan najukusniji kad se prave na srpski način.